Videli smo se možda pre jedno 2 ili 3 meseca, oni će me bolje ispraviti. Došli smo da vidimo kako to Tara živi, kako izgleda njen život u Nišu. I tad nas je dočekala sekrava Marija i njoj se je naširoko pisalo i posle tog kruga mi smo nas nazvali fatalna sekrava. I mi smo evo sad ponovo došli u Niš da vidimo šta to Tara radi i konačno posle ove duže pauze da onako o svemu popričamo na tenane, da vidimo šta se to u njenom životu promenilo, jer pratili smo je preko društvenih mreža, ali nikako nismo imali tu živu reč da tu čitavu priču zaokružimo. I mislim da je sad onako najidealnija prilika da vidimo kako stoje stvari. Pre svega, dobar dan. Dobar dan, Jozo, kako si? Odlično. Hvala vam što ste nas ovako ugostili u Nišu, što smo došli kod vas da ispratimo, da vidimo kako to se izgleda i kako funkcioniše. Kažem, već su imali mali deli za vide, ali ajde sad onako još malo da zavirimo i još nešto da čujemo. Da može? Naravno. Tara, da čujem, Niš kao opcija, kako ti je ovde, kako se provodiš, kako ti je sa bebicom, totalno si promijenila život iz korena, ne mogu da te prepoznam i onako si bila zrelija, a sad ti mogu slobodno da kažem još 10 puta zrelija. E, hvala ti što uviđaš neke lepe stvari po pitanju mene. Što se tiče života u Nišu, ja generalno više uživam u tom nekom mirnijem životu. Što se tiče provoda, mnogo mi više odgovara ovde s obzirom da ga nema. Što se tiče noćnog života, ovde je davno zamro, tako da apsolutno mi se dopada što niti ima noćnog života, niti mi se život svodi na tako neke stvari. Mislim da vodim, što se kaže, mnogo kvalitetniji život sada, majka sam, najsrećnija sam na svijetu zbog toga. Što se, mislim, ljudi koji su pratili Zadrugu i sve te neke stvari znaju da sam se, evo što se kaže, borila s tim, da kažemo, lekarskim rečenicama da nikad neću biti majka, da ovo, da ono, imala sam te neki poremećeni disbalans po pitanju hormona. Tako da ja sam trenutno najsrećnija žena na svetu. Ali pogledaj kako se to sve nekako lepo namestilo. Do juče si bukvalno radila na splavu, život ti je bio da si svaku noć prisutna, turbulentna. I pogledaj sad kako neko može ono život da se promeni iz korena u razliku od godina dana. E pa, pravo da ti kažem, i sad ne spavam, samo što ne pijem. Dobro. Tako da, mogla bi da uzmem neko čukanča rakije, bar noć da mi bude zanimljivija dok hranim dete. Kakva je situacija što se tiče, mogli smo svašta čitamo, i da ste se ti i Danilo rastali, i da niste dobri, pa te su se otpratili svi. Jesmo, rastali smo se na neki period, došlo da kažemo tih nekih razmirica nakon mog porođaja, sve to, hvala Bogu, ubrzo prošlo. Opet i mi smo mladi, što se kaže, koliko sam, na primjer, ja zrelija u tom nekom aspektu, Danilo opet muško, znamo da muškarci malo manje sazrevaju, nadam se mi neće ovo zameriti, ali opet žene pričaju za sebe, muškarci za sebe. Došlo do tih nekih razmirica, nesporazuma, opet velika odgovornost u pitanju, pogotovo kad je dete u pitanju. Ne budeš ti toga toliko svesan dok se ti ne porodiš. Prvenstveno ja. Ja sam, na primjer, u trudnoću, vodila mi se trudnoća od prvog dana kao trećestepeno visokorizična trudnoća. Ja sam otišla na more, ma neću se poroditi, ma ništa, ovamo tamo. Kad već dođe taj trenutak, ja sam i na porođaju otišla, pih, rekao, mogu cigaru zapalim, kaže, stavili smo ti anesteziju, ma sad ću ja trknem, rekao da zapalim cigaru, ženo bre, si normalna. I dolazi taj trenutak gde se ja budim, gde sam ja porođena, gde je malo bebi Ronča pored mene i sad više ti, sve to što si razmišljao da će ti biti toliko lako, ma to je sve lagano, ma šta, dete, kao nije to ništa znam, pa imala sam kuću, mislim, bukvalno to su neka moja razmišljanja bila, opet nikada nisam imala dete, ne mogu da znam. Opet tih prvih mjesec dana je bila malo teža, tada kažemo, ta adaptacija, ne psihički, koliko to u stvari iscrpljuje i vremena i snage i psihičke snage. Na sve to ja sam, da kažemo, i dosta oslabila nakon porođaja, oko 15-16-17 kila. Iako sam se u trudnoću ugojela samo 3. Da kažemo, sav taj stres mi se nekako, što sam ja to izbjegavala u trudnoći, da se nerviram oko svega, sve me je stiglo. I pritom smo se posveđali, Danilo i ja i sve to. Da kažemo, tih prvih mjesec dana, taj period adaptacije je pao i meni teško i Danilu teško. Opet, meni više zdravstveno teško, njemu psihički. Bitno je što se kaže da smo se mi i tih mjesec dana, možda je tako i bilo i najbolje. Eto, tako da kažem, od momenta kad smo se mi opet spojili posle tih mjesec dana, kao da smo se ponovo zaljubili jedno u drugo. Znači, ta neka strast koja, da kažemo, i se utanjila, pogotovo kad je žena, mislim, ja sam bila realno foka debela u 9. mjesecu, niti sam samo i sebi privlačna, kamoli svom mužu, dečku i tako dalje, privlačila sam, naravno, u nekim drugim aspektima. Opet, nekako smo zapostavili nas dvoje, nekako se sve svelo na to, trudna sam, teško mi je, loše mi je, pomozi mi i vamo tamo, mnogo bi je veliki pritisak i na njega i na mene, i od njegove strane na mene i s moje strane na njega. Nekako smo se ugušili, eto tako da kažemo, te prevelike brige, prevelike i očekivanje od nas dvoje, nekako smo očekivali od sebe, ja od sebe i što se kaže uzemno, očekivali smo da ćemo biti mnogo spremni na ovu ulogu i mislim da je tih mjesec dana iskreno bio neki kao poklon od Boga, tako bih se izrazila, jer mi smo od tad toliko, što se kaže, se vratili na nekih prvih mjesec dana naše veze, na tu zaljubljenost, na tu strast, toliko nam se poboljša odnos, da kažemo, Danilo je
malo zatvoreniji tip, hladniji tip. Mislim, on jeste ovako ekstrovertan po pitanju odnosa sa ljudima, ali kad su ljubavni odnosi u pitanju, on je malo zatvoreniji, prikriva svoje emocije i tako dalje. On je bio takav sve do tih mesec dana. Znači, mi od kad smo se pomirili ponovo, komunikacija nam je na nekom totalno drugom nivou, odnos nam je na totalno nekom drugom nivou. Mnogo smo sazreli, što se kaže, osetili smo muku tu da smo jedno bez drugog. Mi to nismo osetili godinu dana. Mi smo bukvalno bili vezani kao majka i dete, znači, ili kao otac i ćerka. Nismo se razdvajali godinu dana i nismo uopšte osetili kako bi bilo da nismo zajedno. I u tih mesec dana, što se kaže, i on je smršao, ja sam smršala, bukvalno smo se raspali od tuge i kao nećemo da se pozovemo jedno drugo. Opet tu eto, koji je to bio prelomni trenutak kad ste rekli, e sad ćemo da se pomirimo, ja koja je to bila situacija? Ti? Ja sam ga zvala, da, i probudila sam se jedno jutro i ja sam odlučila kada ću se selim za Beograd, našla stan sve. Teta Marija koja, gde ćeš, da li si normalna, vi se volite, rekao Danilo mi priča jedno, vi niste normalni, kaže, brate, roditelji ste, uopšte ne ide u situacije kod niste normalni, mislim, mi kao roditelji vas mirimo, imate dete, ne treba tako se ponašate, ali opet, da kažemo, to je bio veliki šok za nas u tom trenutku, mislim, svako ko je mladi, pogotovo mladi roditelji i roditelji, bah i deke će nas najviše razumeti. I u tom trenutku, i to jutro, ja treba sad da uplatim kaparu za stan, ja sedim i sad žena mi piše poruku, ovo mi je račun da uplatite. I on ako sedim, ajde, ajde ga okrenem, rekao, ajde dođi čuvaš dete, umorana sam. I on kao, molim, a tipa 9 ujutro ja znam da on spava do minimum 11. On onako bunovan, misliš da dođem? I on rekao, dolazi odmah da čuvaš dete. A misliš? I on rekao, dođi da čuvaš dete. I on došao onako, ali bukvalno zbunjen, kao da se upoznajemo. Ušao onako zbunjen, šta da radim? I on rekao, evo ti dete, idem da spavam. Aha, a da te pitam, i tu krenuli da pričamo, posle 5 minuta smo se i poljubili, posle 10 minuta smo se već grlili, posle 15 minuta smo odgovarali more i to je to. I tako je se nastalo. Bukvalno 5 minuta, samo što se kaže, on je mnogo, ima ego trip. Taj, on je mnogo ponosit, on neće da okrene, neće ništa. Neće onda bude prvi u toj situaciji. Mnogo je tako što se kažemo ponosit i samo je trebalo ja da okrenem. Da sam ga okrenula drugi, no isto bi bilo. Nego što se kaže, ja sam tela do tela. To hoću sad da čujem i od Marije. Kako vi ove situacije, eto, znam da ste im prošli put rekli da mnogo volite Taru, da ste uglavnom na njenoj strani, da je podržavate u svemu što odluči. Kako evo vi sad u tim situacijama reagujete kad znate da ste njih dvoje posađali? Jel mirite, jel ih pustite, jel okrenete Danila, kažete da sine, nemoj tako da se ponašaš, spusti loptu, spusti malo ego ili ipak posavetuje Taru? Kako to funkcioniše u takvim situacijama? Pa ja njih dvoje gledam kao svoju decu, ja sam ti to rekla i prošli put. Znači, Tara mi je bukvalno ćerka, on mi je sin. On je dete koje je raslo u jednoj idealnoj sredini, pun pažnje, ljubavi, svega, bukvalno. Nikad nikakav problem je imao u životu. I prvi put je, eto, Tara neka koja mu je se suprotstavila prosto. Sad ti mene da pitaš oko čega su se oni posvađali, ja verujem i otcu, evo sve vreme razmišljam, uopšte ne mogu da se setim oko čega su se oni u stvari posvađali. To je toliko beznačajno, ali mladi su, našli su se u ulozi roditelja malo, eto, u nekim godinama, malo ranije, da kažem, a da su to biološki potpuno normalne godine za potomstvo. I fizički su malo tu bili istrpljeni oko nespavanja, oko bebe, i dovoljno je par nekih reči, Danilo tako malo razmaženo dete, tako je. Razmaženko. Tako je, i dođe do svađe. Mi smo uvek tu sa njima, uvek da treba svaku vrstu pomoći im nudimo i pružamo i savetujemo, naravno, u tim trenucima ih mirimo. Ja budu ona, Tara primiri se, molite, Danilo primiri se, molite. Kamo sreće da mene smiruju. Spustite oboje loptu. Veruj mi, Joco, došlo je do toga da mene niko ne smiruje. Znači, što se kaže, Danilo, ja nikad nismo imali kao konkretan, niti se varamo, niti da kažemo nešto banči, izlazi on je sportista, niti puše, niti pije, niti ga privlači taj način života. Znači, mi nemamo nikakav razlog za svađu. Tipa kao je, gde si bio do 5 ujutru? To se nije dogodilo, njega mrzi prvo da izđe do 5 ujutru, zato je bio dva puta u teretani danas i pojao 5 kila mesa. Znači, njemu uopšte nije uopšte u glavi da on sad izađe negdje da pije. Da. Ja sam, što se kaže, prošla me te fazom još sa 16 godina, ja sam, što se kaže, malo ranije počela sa svim tim. Znači, naše svađe su tipa, Danilo, što si ostavio ovu čašu ovde, ti ćeš meni da kažeš da ću čašu ostaviti. Ode sve, tako dođe i do pomirenja. Da, ode sve u tri lepe zbog jedne čaše, zbog limenke Coca-Cola ili zbog toga što se cenjamo u pomirenju. Ne zna se šta je brže, da li svađa ili pomirenje? Da, ali bukvalno. Tipa, mi se tako posuđamo, ali posuđamo se tu padnu takve reči, ti si idiot, ti ovo, ti ono. Posle pola sata ja zaboravim da smo se mi posuđali, kao, ljubav, ćeš kafu? I on kao, ljubav, može. I onda posle minute, ček,
A da mi rešimo neko što smo se posljedili, ma kažem, ajde bre, koga briga. Ali to su bukvalno, što se kaže, bukvalno bračne svađe. To su slatke čarke, između ostalog. Bitno je da ne padnu teške reči i da tu ne bude nekih incidenata, ružnih konflikata. Nije to ozbiljno razlog, nisu bile ozbiljne svađe u nekom smislu da mi se nešto tu bijemo, lomimo nešto. Nikad u životu, mislim i mene svi znaju kao malo luđu gospođu. Nikad u životu nismo imali da kažemo te neke reakcije u tom nekom smislu da lupamo po kući, da lomimo nešto, to su niti da se deremo, mislim što najgore svađamo ovako. Ne. Tipa ja, najviše što sam mu rekla je jedi govno i on meni. I to je sad kao, ali to je nama smak sveta jer mi se ne svađamo. I onda kao jedi, ti rekao si mi da jedem govna. Ne, ali ti ipak, ne ti. Ne, to sram te bilo, kao ne ti si meni, ja sam muško, i onda, ali bukvalno rasprave kao derišta od 5 godina. Eto. Bašta. I drago mi je što je tako. Niška opcija. Znam da je bilo mnogo planova i da ćeš se preseliti za Beograd i da ćete početi život u Beogradu. I kad je bila i ta burna svađa, htjela si sama da odeš u Beograd. Kakva je situacija? Hoće ovo biti, da kažemo, tvoja neka trajna lokacija? Ne. Danilo i ja, što se kaže, mnogo smo perspektivni i nama je Beograd, što se kaže, samo usputna stanica. Naši neki planovi su svakako negde za inostranstvo. Moj posao je svakako baziran u Beogradu. U momentu kad prekinem porodiljsko, mi ćemo se vratiti tamo da bih ja mogla naravno da nastavim da radim normalno. Ovim putem pozdravljam svog direktora Saša Mirkovića. I ja. Tako da, ja svakako planiram da se vratim na posao posle porodiljskog. Naša baza će biti u Beogradu, dokle god, što se kaže, mene Saša drži u firmi, dokle god ja želim da radim. Suma sumarum, Beograd nam je sljedeća stanica. Sad, šta će da bude za godinu, dve, tri? Svakako bih ja volao da dete, da kažemo, tih prvih 5-6-7 godina odraste u Beogradu. Zbog vrtića, zbog svega, sad ja da se ljakam dete od 2-3-4 godine da uči 15 jezika i tako dalje. To šta su moje ambicije, gde bih ja volao da živim i šta je zdravije za dete, su dva različita sveta. Tako da svakako je dete na prvom mestu. Bar do tog nekog prvog razreda, da kažem, ta neka socijalizacija da bude sa svojim narodom. Pa posle, Danilo i ja ćemo, imamo već neke planove, sve je to u razredi. Imamo i neke putne planove sad u skorije vreme da krenemo na realizaciji svega što smo planirali. Tako da, mnogo mi je drago što smo Danilo je baš takav tim za posao. Eto, tu, na primjer, tu smo se baš pogodili. Ja do sada iskreno nisam imala ni prijateljski odnos, a kamoli emotivni odnos, da sam ja mogla da se sa partnerom pogodim po svemu, a kamoli po poslovnom pitanju. Odudarale su se moje želje od želje mojih bivših partnera, drugarica, drugova, porodice takođe. Danilo i ja smo se nekako skroz kontali, oboje smo onako urbani, mladi, tu smo s godinama. Želje su nam iste, planovi su nam isti. Što se kaže, ja krenem rečenicu, on mi je završi, on počne rečenicu, ja mu je završim. Totalno smo se nekako poklopili, tako da verujem da će nam ova destinacija životna biti negde u Trilaviji. Negde daleko. Da, sve. Marija, da li će vama to, da kažem, ne smetati, a da li će vam praviti problem ako se ocele negde dalje? Da. U smislu, pretpostavljam da ste navikli stalno na unuka, da ga viđate. Biće mi teško. Mislim, u ovom trenutku ja ne mogu da zamislim da oni negde odu. E pa to, jer znam da se skoro svakodnevno snima. Mene tata Marija više ne pita kako si, nego šta radi Nikolaj? Gde je Nikolaj? Je li jeo Nikolaj? Znači on je broj jedan. Da. Isto i svekar, znači svi su oko Nikolaja. Jer niko mi nije pitao kako sam već 2 meseca, rekao ljudi, jesu li normalni? Dete, Nikolaj. Kao postojim i ja. Da, tu sam i ja. Jes. Znači, bit će vam, što se kaže, adaptacija, bez unuka, svakodnevnog ga viđate. Ali malo pre smo se našali, ali tata Marija i ja, tata Marija rekla, vi dodajte na Marsa, ja ću da uzem svemirski brod i da dođem. Tako je. Tako da, svemirski brod je tu. Parkiran. Znači, pratit će ti, što se kaže, u stopu. Opa, da, pa mislim, deca su stvarno smisao našeg života. To je meni bar normalna stvar. Iskreno da budem, ja tek sad spoznajem tu porodičnu idilu, tu brigu roditeljsku i tako dalje. Svi znaju da moj život nešto nije bio bajan, pogotovo detinjstvo. Ali ti drago to sad što si, eto ti kažeš detinjstvo i to znam da si imala i razne probleme i sa roditeljima i svašta je tu nešto bilo. Jer ti drago, ne mogu ti kažem sad, kao što si dobila drugu šansu. Nije drugu šansu, meni je prva šansa. Da ti sad u ovoj porodici bude lepo, da tu nekako nadoknadiš sve to i da tu dobiješ tu toplinu doma. Ja prvi put čujem da li si gladna, da li si žedna, da li ti treba nešto. Ali bukvalno, ne, što se kaže, ja njima kažem, ljudi, ja nisam navikla da te rekom, morate malo lakše te stvari. Da. Naprimjer, ta prevelika briga. Sam bila odmah borbeni stav, odmah, da. Ne, ja sam zbunjena i osjećam se napadnuto, ali me razumeš, kao, jesi gladna? Zašto me pitate da li sam gladna 5 puta? Mislim, ili tipa taj period kad smo, Danila i ja, se razišli, ja sam stvarno bila mnogo tužna i nisam ni jela, nisam, što se kažem, bilo uopšte. Ceo fokus mi je bio na detetu, ja sam bukvalno zaboravila sebe. Zaboravila sam da jedem, zaboravila sam da se kupam, sve sam zaboravila tih mjesec dana. I teta Marija koja i svekar koji su me zvali bukvalno 15 minuta da li si jela. Znači to su te prve. Jako ja se razbesnim, uzmano, nikad u životu me niko nije pitao ove stvari, pustite me na miru. Hoću da vam kažem da cijela
hvala dragom Bogu da sam, da Danilo ima ovakvu porodicu i da je Danilo takav kakav jeste, da sam toliko opkoljena, toliko ljubavi, s toliko brige. Iako mi je malo teško je da prihvatim, mislim, ja sam njima objasnila, morate malo, što se kaže, na drugačiji način, ne umem, jednostavno. Nisam navikla ni na toliko brigu, mislim, ne mogu kažem da moraju da nisu brili mene daleko bilo, nego više sam realno bila prepuštena samoj sebi. Otac je napravio drugu porodicu u drugoj državi, nije bio u dobrim odnosima s mojom majkom, njega sam baš retko viđala, majka je bila zauzeta poslom, nekako sam, da kažem, ostala sama u svemu tome. Meni moja majka sve pružila na ovom svetu, osim te neke pažnje. Znači, ja ne kažem da je moja majka loša majka. Kako je znala žena i kako su okolnosti na lagu. Tako je. U svim tim nekim situacijama nekako sam bila i obasipana i tim školama privatnim, i imala sam i novac i te ljude oko sebe, ali na kraju dana sam stvarno bila sama. Ove što se tiče oca, ja očinsku figuru nisam imala, imala sam u svom starijem bratu i to je sve. Na kraju dana sad sam u nekoj totalno drugačijoj situaciji i hvala dragom Bogu da mi je ovako lepo. Odlično, i to mi je drago da čujem. Ali nisam doplakala. Ali sad se svi nekako pitaju, moguće se snaje svekrva, to sam i prošli put pitala, to je prosto nekako u Srbiji skoro pa nemoguće da se snajka i svekrva toliko lepo slažu, toliko lepo funkcionište i meni je baš drago da to vidim i da je to stvarno tako. Ja sam bolje slažem svekrom u gazdačku, ja vam kažem. I sa svekrom. Pa i ja sam imala takav model u svojoj porodici i sa svojom, pa da kažem, formalno bivšom svekrvom, ono je meni kao majka, mislim, i tako i dan danas. Takav odnos imamo i potpuno mi je normalan. I moja mama je imala sa mojom bakom takav odnos. Tako da mislim da je to normalno, mislim da sam... Usvojila, prenela na svoju snaju i čak i da odu negde, u svakom trenutku znaju da imaju gde da se vrate i da ih mi uvek čekamo i da smo uvek tu za sve. Meni je baš primitivno što ljudi, to što ti kažeš da je nekako postalo normalno da se, da, stereotip da se svekrva i snaja mrze, meni je nekako nenormalno da uvek vladate neka porodična idila koju ja nikad nisam videla, ali kao sad razumem da to tako treba da bude. Ja ne znam kako bi se snašla da se ja ne volim sa tetamarijom, sa svekrom ili sa nekim tu. Oni su stvarno jedna divna porodica, ja u životu nisam videla takav sklad. Jedino Danilo ja to malo kvarimo sve to sa našim glupostima. Da, jedino Danilo ja kvarimo to sa nekim našim glupostima. Ali opet kažem, tipa, teta Marija i njen bivši suprug Danilov otac su u idealnim odnosima, angažovani oko nas i oko svega, opet imaju različite porodice. Pritom, na primjer, teta Marija radi dva posla, isto svaka radi po ceo dan. Nekako sve postižu i meni je nekako cilj da ja kad porastem, iako sam realno, ja sam i dalje mala, koliko god da sam i majka i koliko god sve imam 23 godine, to je realno mnogo malo u odnosu na njihovo iskustvo i znanje i sve što su prošli u životu i što su pružili svoje deci, ja želim da budem kao što je tata Marija i kao što je moj svekar. Ali interesantno mi je koliko ti s toliko emocije sad ovo pričaš i s toliko ljubavi i malo te gledam... Ne, malo pre te gledam bukvalno samo što ne zaplačeš kad pričaš i to mi je toliko lepo da vidim i stvarno mi je drago da si srećna. Znam kroz šta si sve prošla i radili smo onaj prvi intervju posle Zadruge kad je bio čitav onaj skandal, kad je bio čitav onaj haos i sad kad te vidim, toliko mi je drago, totalno si... Nemoj, totalno si druga. Totalno se druga osoba. Nemo su zradosnice. Ja bih volao da se ona još više, da još više shvati kako je porodici, da još više može da uživa. I to treba da ceniš, to stvarno treba i da ceniš. Kad je neka tužna, žentara, pa stvarno imate sve, mislim, nije da ja to kažem. Nadam se da ona to stvarno i vidi i osjeća na svaki način. Naravno. Ajde malo pređemo na vedrije, da te ne raspačemo, da te ne raspačemo totalno. Ovo je trebalo da bude lep intervju, ja sam počela da kmečem kao... Dobro, nećemo. Što se tiče proširenja porodice, znaš da je to ono ključno pitanje, standardno, to svi pitaju, da li ćete još dete. Znači, definitivno se odlučili. Ja sam teta Marija obećala ćerku, znači i tu je kraj svake priče. Znači, ako budu tri sina, četiri, ti nastaviš dalje. Naravno. Dobro, obećanje. Teta Marija najveći strah su muška deca. Ona je bila lepa devojčica i ja stalno mislim da će jedna tako se padne. Da, teta Marija je inače naša neka interna šala je lutkica. Ona me nazove lutkica i ja nju lutkica. Treba nam mala lutkica, treba nam neko ko će da se obuče ovako, da se sredi, da se picne, da bude... Ja sam više, što se kaže, malo, da kažemo, imam tu neku mušku notu, više sam u trenerci i tako to. Međutim, Danilo mene napravi neku gospođu zadnjih godinu dana. Ja ne znam da li imam, evo imam jedan par trenerki i to je to, sve mi pobaco. Tako da treba nam jedna mala lutkica za sređivanje. Ja se nadam da će to tako biti, da će se to u budućnosti ostvariti. Jedino što mi je teško, što su mi doktori rekli da ne bi trebalo zbog carskog reza dve godine, ja bi sad odmah... Da, znam da to ima pravilo, tako da... Ja bi sad odmah, još troje deca.
polako, to će sve doći na svoje. Ne može polako, želim decu. Znači odmah, ne, ja drugo Nikola, i to je to. Nikola je meni, ja da sam, ja sam inače neko ko, nije da nisam volala decu, nego ne mogu ja da povedam to kmekanje, to ne mogu ovo mama, razmaženost kad vidim deca da se bacaju po tržnim centrima, kad sedemo u kafić pa čujem da dete vrišti, Danilo, ja smo, dok sam ja bila trudna, naše dete neće ovako, sedemo u kafić, Nikola je, a sad vidim, roditelji svi nam onako pružaju podršku, onako razumiju nas kroz, a nekako dok sam trudna sam totalno bila, nije mi bilo jasno kako roditelji mogu takve stvari da dozvoljavaju. Sad, da li je, nije, ne mogu da kažem da nisam volela decu, ali nekako nisam uopšte mogla da zamislim sebe da ću ja sad imam nešto petoro dece, da ću nešto tu da budem udušenje na tom činjenicom. Nikola je meni bukvalno svetla tačka. Evo, ja dva meseca nisam spavala, ali bukvalno, mislim, to svi roditelji znaju, ja dva meseca nisam spavala. A ako sam, Danilo kad me odmeni, ja se naspavam. Kad smo bili na moru, otišli smo na more, ja sam celu noć sedala sa babysitterkom, pošto smo noću je babysitterka čuvala, preko dana su svekar i svekrva i prabaka Nikolajeva, tačnije Danilova baka. Ove, ja sam cijelu noć sedela budna i zvala babysitterku da vidim šta Nikolaj radi. Na dva sata, jel jeo. Znači, to je ta neka bolest. Ja čak i kad mogu da spavam, ja ne spavam. Znači, i nisam mogla da verujem da će mi to biti toliko, da će mi to doneti sreću. Znači, ja sam srećna što ne spavam. Ja sam srećna što nemam vremena da se okupam. Ja tu u životu nisam mogla da pojmim da ću imati takvo osjećanje u sebi. Tako da, do petog peteta ja se ne zaustavim. Da li ste možda dobili ponudu ili da li možda razmišljate o Eliti 7? Sad si mi rekao da sam totalno drugačiji plan, ali moram to da pitam nekog ko se to sasvim logično pitanje postaje. Ja znam da bi oni voljeli da vide sekre u paketu, da vi onako svi uđete. Da, porodica Kardashian, da budete... Ej, Kulić, dobro. Pošto smo u Nišu, Kulići, dobro. Nego smo u Srbiji, Kulić. Pošto smo u Srbiji, dobro, i to što kažeš. Šta ti kažeš na to? Mislim, ja tebe razumijem da ti mene to iz novinarskog aspekta pitaš, ali, na primjer, ljude ovako oko nas ne mogu da razumijem kad me to pitaju. Da ja uzmem da ostavim dete od dva mjeseca, da ga uvedem u onu gungulu, da ga držim u nekom tamo apartmanu u 20 kvadrata, da mi ga nuškaju neki babysitter, da uvedem svekru, ja ne znam koliko pre treba da si lud, da tako nešto uradiš. Pritom, ja na prvom mjestu ne mogu da razumijem ove žene koje ulaze u zadruge, elite, reality, koje već tu reality postoje, koji ulaze ostavljaju, na primjer, decu napolju. Ja, na primjer, nisam osjećala težinu toga, na primjer, ja sam imala, evo, bila je Viki tu u zadruzi, bilo je tu nekih par devojaka koje su imale decu napolju i ja nisam, što se kaže, predavala značaj, jer nije mi palo na pamet. Ja sad da zamislim da mi Nikole bude kući, da ja ne mogu da znam kad je on rekao prvu reč, prvo slovo, kad je prohod, da odem kao tamo zarađujem, pa nema tih para na ovom svetu koje bi mogle da zamene moju ljubav prema mom detetu i njegovu ljubav prema meni. Da ja sad uđem tamo da skrnavim svoj život, mislim, svi vidite da sam se malo i povukla i sve to, koliko god da sam aktivna na Instagramu, negde, što se kaže, ne delim toliko privatne stvari, niti vi, ni bilo koja, to sa Danilom, taj raskid, to nam se, što se kaže, istrglo iz ruku jer smo stvarno bili ludi u tom trenutku i ljuti jedno na drugo. Ovo je pa eto malo otišlo i javno, međutim, stvarno niko ne zna šta je u naših četiri zida i ja nikad u životu ne bi prodala svoju intimu, ne postoje te pare za koje bi ja prodala svoje dete. Intimu mog braka, vanbračna zajednica, šta god, intimu naše porodice, nikad u životu. Znači, da mi ponude 10 miliona eura. Jel to znači da je sa tvojim reality karijerom gotovo? Znači, stavljaš tačku. Tako, pritom imam sina, mislim, on će da porasne, ima 18 godina, 150 kila mišića, da sedi i da kažem, kjevo, šta si mi uradila od života, jesi normalno, si mi vukla tamo po nekim televizijama. Mislim, ja ne mogu da garantujem da će moje dete da bude zainteresovana za sve za što sam ja bila zainteresovana. Pritom, ja sam bila zainteresovana s 19 godina. Moj sin će da porasne, možda porasne nešto, sušto suprotno od mene, bude više nalik Danilu, deki, baki, nekome, sad, ili da bude fakultetski obrazovan, da ga zanima fakultet i da ja sedim, da mu drugari iz škole pričaju, dovoljno što sam mu ja mama, sad još da uzmem da ga vuknem po realitima. Mislim, stvarno, neke stvari su, da kažemo, stvarno višak, bile bi suvišne, eto tako bih se izrazila. Da upropastim detetu život, ni krivnu dužu. Ajde da se on pita da može da mi kaže mama hoću ili neću, pa ajde. Mislim, za te neke stvari, ali na kraju dana opet ja lično ne bih to u životu pružila takvu neprijatnost ni našoj porodici, ni svom detetu. Marija, šta vi kažete? Reality kao opcija za njih i reality kao opcija za vas. Jel postoji ili je to totalni delir? Ja se uopšte ne opterećujem time. Rekla sam i prošli put, nikada nisam pratila reality, prosto nisam fan realitya. Ali sve što bi oni odlučili, ja bih ih podržala. Potpuno sam u tom smislu liberalna, ako bude neki format koji njima nekada odgovara u bilo kom smislu show biznisa, ja bih podržala. Ja sam mišljala da se preselimo na Maldive. Naravno, sve nešto u granicama nekog razuma, naravno. Ma da odemo svi na Maldive. Neke forme nasilja ili bilo čega, sve što oni budu prihvatili, rešili, sve što je normalno, društveno prihvatljivo, ja sam tu, mi smo tu kao porodica da ih podržimo u svakom smislu.
Umeđu vremenu nam se pridruži i Danilo, kako ne bi sad ono ispod komentara pisali, a Tara priča sve je super, sve je bajno, a nema nigde Danila. Prošli put nije bilo Tare, da, vi kao ono da si igrate žmurke, malo se jednu pojavi pa se pojavi drugo, sad ste tu zajedno. Danilo, šta ti kažeš naučiti o priču, Tara te je toliko nahvalila, sve je lepo rekla, da ste se pomirili, da je jedva izdržao onih mjesec dana bez tebe, da ste jako dobri u poslovnom odnosu, da se tu jako lepo dopunjavate. Šta ti imaš da kažeš? Na poslovnom planu smo baš super tandem. Dream team. Da, upravo. Business bros. A ovako što se tiče, šta pre da me je nahvalila? Da, kaže, jedva onih mjesec dana izdržao bez tebe, jedva čeka da se javi, da prvo okrene, da pošle poruku. Dobro, to sam znao. E, aj, znači, ego manijaku. Dobro, dobro su rekli ste, da? Znaš koliko smo te, izogovarali smo te, evo i oca neće ti kaži, izogovarali smo te, tata Marija i ja, da si ego manijak. I evo sad si to potvrdio. Pa ne, mislim, realno... Za sve sam upravo. Mora muško da bude malo, ipak ona. Dobre, da. Ego trip i to. Ne, fora što ona transparentna mnogo, znaš, ona tako uzme kao... bori se protiv sebe i onda kao tih mjesec dana nešto tamo, trudila se, ali pa realno je transparentna. Pa ne, ne, na stranu to, nego fora što, na primjer, ja sad, bilo mi teško ili ne, to neće vidi niko, bukvalno to, kao samo znam ja, što se kaže. I to sam rekla. Sveti Petar, znači to bukvalno niko ne zna. A ona je mnogo transparentna i ona se onako očinički trudi kao, ja da se ne provali, da niko ne sazna, ali previše se. Previše se. Da, da. Tako da sam iz tog razloga sam kao, nije ona da se nešto prepotentan, nego sam zato znao. Ne, da, ti je Danilo daleko bilo. Daleko bilo da je Danilo prepotentan. Nikad. Što se tiče proširenja porodice, moram da pitam i tebe. Tara mi je tu rekla da je negdje devojčica onako želja. Šta ti kažeš u planu, da? Šta ti kažeš? Ha, moguće jeste. Moguće jeste. Da. Neki dalje. Možda jeste ambicija devojčica, obličena. Možda sam i već trudna. Odredio... Ko zna, možda ovdje sad saznamo kao pokaže se teste, crtice, to je to. Dalje planovi Beograd, kaže Tara, jesi ti slažeš sa tim? Da. Definitivno. Da, svakako je bio, mi se jesmo upoznali i počeli zajednički život u Beogradu, nego smo došli ono nešto kratko prvo u Skopje, pa ovdje zbog bebe, pa kao ispomoć tamo. Mislim, dobro, to je realna priča svakako. I svakako nam jeste mnogo lakše bilo što smo bili ovdje, što ćemo biti tu još neki period, ali definitivno Beograd. Mislim, pitanje je trenutka, realno. I poslije toga inostranstvo, kao što sam rekla, nekako su nam, što sam rekla, i da su nam i snovi, i on, i ja, i naši kapaciteti nekako mi nisu za balkanske stvari. Da, a i dobro, drugo, mladi smo, ono, treba još mnogo toga da vidimo, realno. Da se to se nekako posluši. A kaki ne ide, mislim, ja ne znam, mislim čak i da si u Parizu rođen ako provedeš cijel život tamo, i to mi je na neki način onako isprazan život, ograničen, realno. A mislim, poredimo Pariz i evo sad u ovom slučaju Niš. Mislim, ne znam da si me razumeo, ali sad ti kažem, mladi smo i treba još mnogo toga da vidimo. Danilo, drago mi je što si ti koji prozborio, što si rekao. Pitaj ga sad još kad se lupu, pitaj ga još. Pa ćeš još, ajde reci, šta još imaš da mi kažeš? Pričaj slobodno. Dobro ti je čuka. Hvala. Pričaj slobodno, da se čuje. Ajde, pitaj me, šta da pričam je? Brak, kako funkcioniše? E, pa dobro ide, pobijemo se tu jednom, dva po dnevno. Danilo! Ali mora. Mislim ti ovo nije pametno što si rekao, sad ga pitaj za lavu. Znači, ništa nemoj više da ga pitaš, znači smo intervju. Nije dobro, onako. Zna da bude turbulentno, ali opet to je jednostavno dva ista personalitija. To je ono kao sad, uslovno rečeno, dva ovna ili dva pika, nemam pojma, ono, opet je rogate život. Ili što Danilova mama kaže, prvi put mu se neko suprotstavio, nekako je... Naviko da on bude uvijek pravo, da bude uvijek sve po njegovu i neko dođe i kaže mu, nećeš, ma šta neću, i to su te gluposti. Da, neka bude, ali da, generalno to je to, kameno kamen, i onda ima tu turbulencija dosta, ali generalno okej. Jel budeš nekad ljubomoran što tvoj roditelj toliko podržavaju Taru? Ne. Nekako onako za nju se... Ne, to je dobro čak. Pogotovo što sam ja ono kao muško dete, ona je žensko, realno, ja mislim na drugu stranu da bi bilo baš ultra glupo sad oni kao sve vreme, ono, mene kao, naš sin je super, a ti šta, ono, šta ono. Mislim, to je nekako skroz ono, da kažem, normalan, prirodni tok događaja. A pogotovo što oni ovako mene nešto ne obožavaju već par godina nazad. Tako da ono, bilo šta, bilo kakav vid novitka je bio ono, svetla tačka. Što se tiče odnosa meni ima pravi. Tara mi je rekla malo pre, kaže, stavlja tačku na reality karijeru. Ja to znači da i ti ako slučajno dobijete neku ponudu pri mamljivu... Ono što se našalila da bi nam Nikola jio sve po spisku kad bi imao 18-19 godina. Da, eksploatacija bebe, znači ja zamisli to. Stvarno. Znači ne. Evo ja se sad stavljam u moju kožu, zamisli ja... Da ste Marije... Da znam kao, tipa mama i tata me vodili u reality. S dva mjeseca. Pred 20 godina dok sam imao dva mjeseca, mislim. Stvarno strašno. Da, jeste. Ali dobro, ono, ne znam, nikad ne reci nikad.
Možda sam ja potpisao već, da niko ne zna. Prestani. A, ko zna, nikad se ne zna, vidjet ćemo u narednom periodu. Drugo nije jedini reality zadruga, možda sam ja ne potpisao za neki onaj... Ma šta si bi potpisao, prestani, gde ćeš? Za britanski veliki brat, ko zna. A, hoćeš. Cara, ne daj mu potpise slučajno. Ma, budalaštine, neće on iđe. Dobro, dobro. Danilo, drago mi je da sam te video, da smo se ovako fino ispričali, da vas sad ovako vidim zajedno, prošli put kad smo bili, bio si ti i tvoja mama. Ne, ne znam si kad videli zajedno, osim na bušinu. Mislim da je ovo sad prvi put da ste ono zajedno, da ovako pričate lepo o svemu. I stvarno vam želim sreće, da to sve lepo izgleda u budućnosti, da što više dece imate, koliko god poželite. Završit ću nekako sa tobom i sa Marijom, jer smo tako počeli, tu će biti naš završetak. Šta ti kažem, Danilo? Sad si slobodan, pališ, a mi nastavljamo dalje. Vraćam svojim dnevnim obavezama. Vidimo se. Ćao. Hvala vam puno na razgovoru, na ovom intervju. Drago mi je što sam vas video, tebe, Tara, Marija, naravno vas, što smo se ponovo sreli, a i Taru dugo se nismo videli, pa mi je drago da su svako ispričali. Ne, videli smo se mi, ali sam se malo krila. To, inkognito, što se kaže. Tako da, drago mi je što sumira utiske. I ovako, Danilo, za kraj kao šlag na torti, višnjičica, da sve to potvrdi. I naravno, bit će prilike da se još družimo i da sumiramo sve utiske. Nadam se i ja. Hvala vam puno.